Dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovana publiko, dobroveče. Dobrodošli na treću smotru glumačkih ostvarenja Gulini dan, koja se organizuje u znak sećanja na jednog od najpoznatijih Petrovčana, glumca Dragoljuba Milosavljevića Gulu. Kada su petrovački glumci 2010. godine rešili da organizuju svoju smotru, nisu imali ni trunku sumnje da će smotra zaživeti i prerasti u jednu lepu tradiciju. Dokaz da su imali pravo je činjenica da je smotra postala poznata u čitavoj Srbiji. Organizatori smotre i glumci Petrovačkog pozorišta ne kriju zadovoljstvo što su se njihova nadanja da će smotra ne samo dugo trajati i postati tradicionalna, već da će kvalitetna organizacija i selekcija učiniti prestižnu i da će pozorištima činiti čast i naravno zadovoljstvo da na njoj učestvuju u potpunosti ispunila. Smotra se organizuje u čast i slavu glumačkog poziva, a ostvarenje glumaca budno će pratiti, ocenjivati i svake večeri najbolje nagraditi tročlani žiri u sastavu. Radomir Đorđević, predsednik žirija, reditelj iz Kostolca. Danilo Radojković, profesor književnosti iz Petrovca. Gordana Vasiljević, novinar iz Petrovca. Pozdravljamo sve prisutne goste, vas poštovani posetioci, a posebno pozdravljamo porodicu Dragoljuba Milosavljevića Gule. Naravno, pozdravljamo i glavnog domaćina smotre, gospodina Radišu Dragojevića, predsednika opštine u Sarajevu. U šest festivalskih večeri publika će biti u prilici da vidi šest, nadamo se, odličnih predstava u kojima će nastupiti više od 40 glumaca koji će predstaviti svoje glumačko ostvarenje. Smotru će otvoriti domaćin, pozorište Bata Vulić. Ponedeljak, 19. mart, je slobodan dan. 20. marta vidjet ćemo pozorište iz Rače. U sredu, 21. predstavit će nam se glumci iz Kolašina. 22. marta ugostit ćemo Loznicu. Pretposlednji dan je rezervisan za pozorište iz Novog Pazara, a smotru će zatvoriti i glumci iz Slavonskog Broda. Nadam se da ćete uživati svih ovih večeri. Sada bih zamolila gospodina Ivana Bekjareva, glumca i profesora glume Akademije umetnosti iz Beograda, da otvori smotru. Dozvolite mi pre svega da se zahvalim organizatoru koji je baš meni dodelio ovu zaista počast, tako to doživljavam, da otvorim ovaj festival. I s druge strane, da stvarno iskreno kažem, se osjećam privilegovanim što sam baš ja danas u ovoj ulozi. Tim pre što je ovo za mene posebno značajno, jer sam bio u isto vreme kada je i Dragoljub Milosavljević Gula, čije ime nosi ovaj festival, član Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Zajedno smo igrali bezbroj predstava, snimali ko zna koliko filmova, serija, drama i tako dalje. Da pomenem samo čuvenu predstavu Dunda Maroja u Belovićevoj režiji, koja je bila baš onako kultna, poznata po tome da su muškarci igrali i ženske uloge. Valjda sam zato ja prvi put i poslednji put u životu igrao ljubavnika u toj predstavi. A Gule je bio jedan od vodećih komičara ne samo i u Jugoslovenskog dramskog pozorišta, nego i uopšte naše scene. Puno smo igrali zajedno i, recimo, Mister Dolar, pa Tuce svilenih čarapa,
gde smo imali jednu scenu, sećam se odlično, od nas dvojice je zavisilo koliko će predstava trajati. Što ubacim ja, on doda duplo, što ubaci on, ja dodam troduplo. I tako je to bila jedna scena koja je trajala zavisno od naše trenutne inspiracije. Jedna divna predstava koju je Stevo Žigon oblikovao tako, što je nekoliko, ne nekoliko, nego tačno, se sećam, 9 Nušićih komada spojio, što niko nikad nije uradio ni pre ni posle, spojio da deluje kao jedan komad, kao jedna celovečernja predstava. I tako je mnogo anegdota vezana za Gulu, pa smo tu seriju više od igre snimali i to je bilo posebno zadovoljstvo. Ja lično smatram, to je jedna od najboljih naših televizijskih serija. Masu stvari ne mogu više ni da se setim, ali nije ni prilika, ni trenutak da ja nešto mnogo dužim. Hoću da kažem da Gula spada one kolege koji i na sceni, gde je bio pravi profesionalac, i van scene, gde je bio ono što jeste divan čovek i plemenit čovek. I skoro da bih rekao da taj nadimak koji on imao nije bio slučaj. On je bio jedan drag čovek, a nadimak bi bio Drage. Mi smo ga zvali Drage. To ide i od Dragoljuba, ali rekao bih pre svega zato što je bio jedan divan, drag čovek. Mislim da sam imao veliku sreću da puno, puno scena odigram sa Gulom, što u jugoslovenskom dramskom, što van jugoslovenskog dramskog, i to je bilo vreme kada je jugoslovensko dramsko pozorište zaista bilo jugoslovensko dramsko pozorište. To je bilo zlatno doba jugoslovensko dramskog pozorišta i mislim da zaista svi mi koji smo tada radili, svi smo imali veliku privilegiju da radimo sa tako velikim glumcima, između ostalih i sa Dragoljubom Milosavljevićem Gulom, čovjekom koji je bio i ostao jedan od najvećih srpskih, a tada i jugoslovenskih komičara. Puno sam i naučio od njega i puno smo u onim intermecima, čekajući izlazak na scenu, probajući u pauzama i tako dalje, i družili smo se i bilo je tu nekih anegdota. Najpoznatija je jedna koju vam neću ispričati jer nije za javnost. Ali u svakom slučaju o Guli imam samo uvek i onda i sada i u buduće da kažem samo lepu reč. Drago mi je da ovde ima puno mojih kolega, to je posebno meni uzbudljivo večeras ovde. Počet ću sa onim najvažnijim, to su moji bivši studenti, vaša, tako reći, sugrađanka ovde iz Trnuća, to je Marija Stojiljković, buduća velika glumica. Pored nje naj nezaobilazna Jelena Stajkovac, koja nije odavde, ali će pokušati, ona je jako prodorna, da se uskoro predstavlja kao Petrovčanka. Tu su posebno, sam srećan zbog toga, moje uvažene kolege Vladan Živković, Lepomir Ivković i moj prijatelj Radiša, koji je ovde za mene uvijek bio ministar za kulturu, čujem da sad i predsednik opštine, morat ću vam pazim šta pričam. I naravno, nisam namerno pomenuo Vesnu, jer Vesna Stanković je za mene ikona ovoga grada, iako je vrlo mlada, da je ikona, iz vrlo jednostavnog razloga, jer je profesionalno debitovala u mom kabareu svojevremeno i nećete mi verovati, ja sam je spremao za akademiju. I mislim da me nije razočarala, a kao selektor festivala monodrame sam je uzeo sa ovom čuvenom njenom monodramom, s kojoj je pobedila na svim mogućim festivalima. Ali ja sam je prvi otkrio. I njen muž odlično zna, to nema tajne, tako. U svakom slučaju, posebno mi je drago da mogu posle dugo vremena da vidim ovde i Gulinu Nađu i Sašu. Oni najbolje znaju koliko smo se Gula i ja i družili, igrali zajedno i zbog toga sam večeras posebno uzbuđen i posebno mi je drago da sam baš ja izabran da večeras otvorim ovaj festival. Pa eto, toliko od mene.
preostaje mi da kažem onu najlakšu rečenicu, proglašavam treći festival, treću smotru glumačkih ostvarenja u Petrovcu na Mlavi otvorenim. Pre nego što najavim prvu predstavu, moramo reći da ova smotra nastavlja svoj život zahvaljujući podršci koju su organizatorima pružili. Pokrovitelj smotre, opština Petrovac na Mlavi. I prijatelji smotre koji su prepoznali značaj naših zalaganja, a to su Srmex Petrovac, Kastrum Petrovac, Restoran Zlatnik Petrovac, Restoran Konak Petrovac, Green Petrovac, Restoran Stari Grad Petrovac, Restoran Evropa Petrovac, Beko Safa Stolarija, Prenoćište Da Vinci Petrovac, Petara Milanović, Coca-Cola, Lomačko udruženje Trest Petrovac, Trgovina Lilić, Diskont Don, Cvećare Jana, Mlavski cvet, Sunce, Simonović, Cvet Art i Cvećara Galerija Bubamara. A sada vas ostavljam da uživate zajedno sa petrovačkim glumcima koji će vam svoja glumačka ostvarenja predstaviti u komadu Bliži nebu, koji je po tekstu Željka Kubača režirao Mildred Maga Milanović. Želim vam prijetno večer. Šef nas obudio. Nisi Bog pre. Ja sam za tebe i Bog i sve Božije. Mani me se gre, ludak mi jedan. Ko je lud? Taj što piša u krevet. Cigarete da mi vrati što si mi dužan. Da, napije, da, ko je cigaret. Smrta se da Bog da napušio. Nikad iz kopone se ne izašao. Ajde, spava. Spavam. Gde je Bog? Pa ne znam dok spava. Pa ako me ti probudiš, onda je. A dike bre, zajebi budali dolaz ovaj. Kada imaš vaši izlovači? To prvo bre, nemoj da psuješ bre, ljudi jebem nikoga. A drugo? Misli li cigare? Nane pare. Kako bre, nane pare sam ti očetao? Ukrali mi. Pa iz odakle ti ukrali bre, čurko ženska? Iz odavde. A si ti sakrila jebalo majku. Da nam saopšti ime dobitnika plakete, a gospođu Danijelu Božičković-Radulović, direktorku biblioteke, da uruči priznanje.
stalna vrednost ovog pozorišta, to je ta homogenost i što oni stvarno ovako mogu da igraju sve i što uvek mogu dobro da igraju. I ja mislim da ne samo nama večeras, nego i inače, ovo je treća godina kako prave ozbiljne probleme. Naprosto se jako teško može odlučiti ko to večeras postigao je izuzetno glumačko ostvarenje, zbog čega i postoje ovaj svečanost. No, pošto to moramo da uradimo, mi smo se odlučili da za izuzetno glumačko ostvarenje, da plaketu ponese Dobrivoje Petrović u uloži. Koristi privilegiju da za veoma uspešno glumačko ostvarenje pohvali ne samo večeras, već i narednih večeri, ovoga puta Ljubomira Denića u ulozi Agata. Gospodin Dobrivoje Petrović Bonja, slobodno možemo reći prvak Petrovačkog pozorišta Bata Bulić, trostruki dobitnik plakete Gulini dani, velika satisfakcija, verujemo. Evo, ono što je vaš utisak i naravno veliko zadovoljstvo, a sa druge strane i uspeh našeg pozorišta. Pa normalna stvar da je to veliko zadovoljstvo, 3 godine za redom poneti jedno ovako priznanje. Pogotovo u jednoj, kako je to rekao i predsjednik žiri, u jednoj ovako homogenoj, izuzetno nadarenoj i večeras izuzetno nadahnutoj ekipi, gde su svi dali svoj maksimum, nije lako iskočiti u prvi plan. Ja sam to više puta pričao, ajde ponovit ću i ovde. Čini mi se da je ponekad mnogo teže biti glumac večeri u našoj ovoj ekipi nego kada se kao takav kandiduješ, postaneš glumac, najbolji glumac na festivalu. Znači, prvo trebaš ovde da pobediš, a to nije ni najmanje lako u ovoj našoj ekipi, jer ona stalno svakog dana raste i treba sve veći napor čovjek da uloži, da zaista mu uloga legne maksimalno, da bi mogao u ovom pozorištu da se iskaže i da iskoči kao najbolji glumac večeri. Predstava Bliži nebu je izuzetno zahtevna, a posebno uloga Trajčeta. Da li je ona možda iz toga bila izazov za vas? Ma ona je izazov za mene već 18 godina, od 94. godine. Tada smo je odigrali mi 30 i nekoliko puta, od toga 13 puta u Petrovcu. Mnogi se toga sećaju, to je bilo u holu gimnazije, pošto ova sala tad nije bila u funkciji. 13 puta pred prepunom salom smo igrali, gde se stajala, gde se tražila karta više. I to je ulogu koju sam ja uživao onda, a evo i sad posle 18 godina, mada nešto stari, ali čini mi se još uvek sa dovoljno energije da iznesem tu ulogu i da uživam u njoj. I ovog puta, bez obzira na sav napor koji iziskuje ta uloga, i fizički napor, i umni, ja u ovoj ulozi jednostavno uživam u kompletnoj ovoj predstavi.